Šta ja sebi dozvolim? Da ja posle 40 godina besprekorne karijere dočekam da se za mnom po hodnicima sprdaju? Zarad koga? Jel ti znaš šta oni viču o nama? Jel ti znaš šta ne oni govore oni... iza mojih leđa? To su budale, šta slušam? Budale, da, budale. Govore da mi se radnici samo zadovoljavaju. Da mi radnici iza mojih leđa rukoblude. Da mi radnici iza mojih leđa sladostrasno vrcaju med. Masturbiraju. Dobro, Dragane, mislim. U redu, razumeli smo.